Опа! Ага, серьезно. A nemam mod da se penjem beskonačno. Treba. Popenješ do vrha. Koji si? A da, 579.
10 je nešto tamo. A ima još jedan ovdje isto zeleni na mapi pa to nema. 3:05. A ne, pada hija. Kako, vrate, meni neće. To kako si? Opa. To. Ajde, joj ti tu skočiš, ja neću. Idi ti kao tu me ovdje neki smara. Ne mogu verujem, Rebel se zove. Onda sam se zadržao oko jednoga. A ne znam, ovaj nam nije bio. Hvala Ivane. Šta ti se desilo? Šta ti se desilo? Stižem. Šta mi se je primećivo? Oh no. To je sve za danas, nadam se da vam se svidio najnovi video, ali ovo je samo smiješan video, ništa ozbiljno, snimat ćemo nešto ozbiljno malo. Ovo je neki najnoviji mod koji smo danas radili, zove se Free to Flow. Sa mnom je danas bio Igor Ninja, poznat kao Igor Dimitrijević. Lajkujte, subscribeujte, komentarišite i ako vam se svidio šaljite. Ćao!